Retke i stare marke, kovani i papirnati novac, prvi brojevi nekada najpopularnijih stripova i novina, satovi, lampe, noževi, samo su neki od rariteta koji su našli svoje mesto na izložbenim stolovima pasioniranih kolekcionara i antikvara na petom velikom prolećnom sajmu održanom u Ćupriji. Momčilo Ivković, član kluba kolekcionara Car Lazar i jedan od organizatora ovog događaja, kaže da je i pored toga što se mali broj ljudi iz ovog kluba aktivno bori za napredak, vrlo zadovoljan postignutim. Najveća gužva za vašim stolom, jedva sam uspela da vam priđem. Hoćete da nam se predstaviti da kažete odakle dolazi? Ja sam Boban Valović iz Zaječara, predsednik kluba antikvara kolekcionara, kluba koji postoji 30. godina. Svake godine održavamo sajmove, neverovatno poštovanje prema vašem gradu i prema grupi ljudi koja je vrlo ozbiljno krenula sa ovim našim hobijem. Zaista bih volio da grad kao grad omogući, pretpostavljam da postoji neki malo veći prostor. Ja godinama saradnju imam sa svim, kao predsednik i organizator, sa svim gradovima. Napravili smo pre 10 godina sa Srpskom ljudičkim društvom godišnji plan događaja, tako da se uključili i vaši, ušli su u taj program godišnjih događaja i kažem, zaista bi voleo da malo grad pomogne ovoj priči. Svi kolekcionari su u stvari preteča svih muzeja na svetu. Da nam kažete nešto o vašoj toj ljubavi prema tim antikvitetima. Vidim da veliko interesovanje izazivaju ti satovi koji stoje tu. Je li to nešto dosta staro? Pa stari jesu, naravno. Ovo je samo jedan mali deo ko će da ponese. Mi imamo veliku antikvarnicu u samom centru grada gde inače držimo sajmove naše. Tamo svega, imam i etno kuću takođe u centru Zaječara koja je, eto... Kad ste vi konkretno počeli da sakupljate stare stvari? Pa, otkad znam za sebe. 5 godine, prva neka kolekcija je bila Životinsko carstvo, sličice neke, odnosno, bukvalno da nema čoveka koji u životu nije bio kolekcionar. Zoran Radojković iz Ćuprije se filatelijom bavi još od srednje škole, a numizmatikom i ostalim antikvitetima od 2008. odnosno trenutka kada je upoznao članove kluba Car Lazar. Da bi bavljenje ovim hobijem bilo što uspešnije, poželjna je saradnja i sa drugim gradovima u Srbiji. Širimo po celoj Srbiji sve, znači ovo sve tato vidite i ovaj naš današnji susret je, znači kolekcionari iz cele Srbije, tako da i naše kolekcionarstvo širimo sa drugim kolekcionarima iz Srbije. I tu je i razmena, i kupovina, i prodaja, sve znači ide sa njima u kompletu. Tako. Šta ste vi spremni danas da prodate, a šta biste želeli da kupite? Pa ja ću najverovatnije numizmatiku, znači novac, papirni novac, metalni novac, možda nešto, neku razglednicu, ako nađem Ćuprije, specijalizovano, znači Ćupriju, volim da imam eto stvari iz Ćuprije, pa tako eto kupujem stvari iz Ćuprije, razglednice, fotografije, sve što je ono, sve što je vezano za Ćupriju, to i kupujem, to i sakupljam. Jel postoji mogućnost da se cenkaju ljudi za to? Kako da ne, uvek postoji mogućnost, to je znači cena postoji ona koju traži prodavac, a kupac koliko je spreman da plati, pa se nađemo negde na polovini. Ima neko plati i odmah, zavisi kako ko, neko ne voli da se cenka. Da nam se predstavite i da nam kažete odakle dolazi. Ja sam Slaviša Paunović iz Petrovca na Mlavi. Kažete mi, jeste prvi put? Drugi put. I kako vam se čine ovakvi sajmovi? Pa da vam kažem, u principu mnogo lepa stvar, to je kolekcionarstvo i svi kolekcionari imaju dušu, tako bar kažem. Jer vi u Petrovcu na Mlavi imate neki klub kolekcionara? Evo, upravo počinjemo to da radimo i radimo na tome. Ja sam preno u decembru mesecu organizovao prvi sajam, međutim to treba da se legalizuje da bi to bilo zvanično. Kažite mi, otkada se vi bavite kolekcionarstvom? Ovo, ja se filatelijom bavim preko 30 godina. A ovako kolekcionarstvo zadnjih 5-6 godina. U principu... Šta biste rekli za vašu kolekciju? Je li bogata? Pa vidite, moja kolekcija je u principu dosta bogata i raznovrsna. Sve je to stvar ukusa i stvar džepa, što kažu, narod nema para, to je nažalost naša surova istina. Inače, kolekcionarstvo je jedan, tako da kažem, vid sporta i razvoja, kako bih rekao. Najpojednostavljenija definicija za kolekcionarstvo bila bi da je to hobi koji uključuje traženje, organizovanje i obradu raznih predmeta,
ali svakako ne treba da se zaborave ni četiri ključne reči našeg poslednjeg sagovornika. Svi kolekcionari imaju dušu.